Bogu je sve moguće. Bog će pomoći ako bude imao kome, što kaže naš sveti patrijarh Pavle, za koga mnogi kažu da je bio posljednji. Ali kakvi smo do sad bili i ova starija generacija kakva je bila, mi smo oduzeli Bogu pravo da nam pomogne. Ovi studenti su povratili Bogu pravo da nam pomogne. Sad zavisi od njihovih roditelja da li će oni stati u svoju decu, da li će dopustiti da im lome rebra i kosti žandarmerija na ulici ili će stati u odbranu svoje dece. Ja mogu odbrano da vam kažem kao sveštenik, moje dete da je neko premlatio onako kao onog studenta Luku Mihajlovića. Znate šta bi dobio? Besplatno opere. Bilo ko da je pitanje, bilo ko, to bi bio životni zadatak. Ako nismo za svoju decu spremni da stradamo, onda ne zaslužujemo ni da ih imamo.